Na bolničkom lečenju u COVID odeljenju broj pacijenata je upola manji nego za vreme epidemiološkog skoka tokom poslednje dva meseca prethodne godine, a ostala bolnička odeljenja funkcionišu sa određenim ograničenjima i tendencijom da te granice polako uklanjaju, kaže dr. Bacić, direktor opšte bolnice. Trenutno se u COVID odeljenju opšte bolnice u Paraćinu nalazi 40 bolesnika. Od toga je 5 bolesnika u respiratornoj jedinici, 1 intubiran i 4 na neinvazivnoj ventilaciji. U ambulanti je U COVID ambulanti na grudnom odeljenju bilo je 58 pregleda, bilo je 4 prijema i 3 otpusta, nije bilo preminulih bolesnika. Funkcionišemo i dalje u COVID sistemu na internom i na grudnom odeljenju sa kompletnih 80 kreveta. Što se tiče rada ostalih odeljenja, rade kao znači, i do sad sa redukovanim radom. Hirurgija, ortopedija i ginekologija rade samo hitne operacije i malignitete. Interno je prebačeno na odeljenju ortopedije i funkcioniše u tako malo skučenom prostoru, ali normalno rade specijalističke ambulanti, dijagnostika, eho srca, ergometrija, ergotest i te stvari, tako da to funkcioniše u nekom non-COVID sistemu. Preporuka ministarstva jeste da se maksimalno učini da se što veći broj postelja i što veći broj odeljenja prebaci u non-COVID sistem, ali normalno lokalno kako kome situacija dozvolja, odnosno u zavisnosti od broja hospitalizovanih, broja zaraženih i tako. Tako da ćemo to vremenom usput da probamo da vraćamo što više postelja u non-COVID. Iako je epidemiološka situacija u opštini Paraćin stabilna, u smislu da nema naglih skokova i povećanja prosečnog broja COVID pozitivnih i hospitalizovanih na dnevnom nivou, iako se vakcinacija uveliko odvija, lekari upozoravaju građane da su sve preventivne mere neophodne, da još uvek nismo bezbedni i da je odgovornost za suzbijanje širenja epidemije na svakom pojedincu.